stvari vide drugačije. Oni gospodare trenutkom. Ne možete da ih ignorišete. Zato što oni menjaju stvari. Oni su svuda oko nas, a često prolaze neprimećeni. Mi vidimo snagu duha, jer ljudi koji su dovoljno drugačiji da misle kako mogu promeniti svet, to i čine. Osvojite svet. Festival sporta. Od 2. do 6. novembra u našem gradu.